Uvodni referat na ovom naučnom skupu imao je i dr. Ranko Rajović, osnivač Mensa Srbije i predsjednik Svjetskog Mensa komiteta za darovitu djecu. Čovjek koji je povezao sve mense bivše Jugoslavije. Doktore, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala. Danas ste govorili o uticaju kretanja na razvoj kognitivnih sposobnosti. Znamo da je kretanje jako bitno, ali evo vi ćete nam reći koliko bitno. To bi još bolje razumeli ako bi uradio samo analogiju iz biologije koja je prilično jasna. Živa bića koja se ne kreću, to su biljke. Nemaju nervne ćelije zato što im nisu potrebne. A živa bića koja se kreću imaju nervne ćelije. A znamo da čovjek ima najsloženiji nervni sistem. Po toj analogiji mi smo živa bića za kretanje. I ako tako gledamo, onda samo da uporedimo, pošto znamo da je najvažniji period za razvoj mozga prvih nekoliko godina, druga, treća, peta, sedma, dvanaesta, po toj analogiji shvatamo pa dete mora da se kreće. A onda gledamo, roditelji guraju dete u kolicima do druge, do treće godine, negdje do četvrte. I kad pitam roditelje, zašto gurate dete u kolicima? Kao, pa tako nam je lakše. Ili kažu, pa platili smo kolica 300-400 euro, kako sad samo dve godine da koristimo? Da. Onda imamo drugu situaciju, dete u pokretu razvija mozak, instinktivni. Profesor Lichtman sa Harvarda čak je dokazao, neuroni koji ne rade umiru. I onda dete mora da se kreće da bi ti neuroni preživjeli. I imate situaciju da malo dete, recimo godinu, dve, stane nasred sobe i vrti se 3, 4, 5 puta i padne, smeje se, raširi ruke i roditelji ne daju. Ili kažu da se ne povredi, da ne udari lakat ili odmah ga okreću na drugu stranu da ga odvrte, da. Ili ja kažu da to nije dobro. Ja kažem, čekajte, pustite dete, ako instinktivno to radi, znači da nešto on time hoće da napravi. I mi bolje da pustimo dete. I onda sam imao, recimo, u Novom Sadu, seća se toga pre 5-6 godina kad smo počinili program, imam predavanje za roditelje u vrtiću i ja pričam, dete treba da skače, da se vrti, pustite ga da ide u park, pa neka i padne, šta sad, pa pašće na travu, neće se polomiti ako pade na travu. I pričam da je rotacija dobra. I u ponedeljak dolazim u vrtić da vidim kako rade i imali smo, recimo, igru rotacije i to je interesantno, vi kad kažete malom detetu od 5-6 godina, vrti se, neće da se vrti. Ali ako kažete dečaci su helikopteri, devojčice su balerine, oni se vrte i mala Milica stoji sa strane, neće da se vrti. I pitala je vaspitačica, zašto nećeš da se vrtiš? Ne mogu, mama me vrtila 2 dana. I ja dolazim u vrtić. Sad oni se igraju i kaže mi vaspitačica, Milica neće da se vrti i pitamo Milicu, a kako te mama vrtila 2 dana? Pa stavila me, kaže, u tatinu stolicu od kompjutera i vrtela je. I ja pitam, a šta ti mama rekla, zašto te vrti? Ne znam, rekla mi, bit ću pametnija. I onda vidimo zapravo, znači roditelji ili ne daju ili je napravio nešto što ne treba. Da. Onda kažem za skakanje. Skakanje je dobro, dete voli da skače po krevetu, tako drži ravnotežu i pomera težište tela par milimetara levo desno i dok tako skače, aktivira sve mišiće. A tu kontrolu radi mozak i razvija se mozak. A mi im ne damo da skaču da ne padu. A sve to kontroliš roditelji da se dijete ne bi... Pa da, onda kažem, da ne bi došlo do povrede. Pa da, ja kažem roditeljima, pa nije vaša funkcija da zabranite, nego da pazite na bezbednost deteta. Ako već skače, nemojte pored kreveta da budu čaše, flaše, lego kocke. Znači vi bar naprite okruženje da se ne povredi. I onda je to posao deteta. A roditelj ured, onda opet nešto drugo. Kupe trambulinu, čuo da je skakanje dobro, kupe trambulinu, to je opasno. Na krevetu skaču recimo 5 do 10 cm, a na trambulini preko 20 i 30. Da. Sad imate zaštitnu ogradu što je u redu, ali nekad ima tu kao vrata i dete otvori, iskuči iz trambuline, imate povredu na hirurgiji, slomi ruku ili nogu. I mi moramo da znamo da su naša deca slabija 30% od nas. Znači naše dete se ne kreće, nema mišiće. I ako znamo sad, što sam rekao analogija, da smo mi živa bića za kretanje, šta se dešava ako se dete ne kreće? Pa dolazi do čitavog niza razvojnih smetnji i to dete u školi neće moći da uči kako treba. Dolazi do kognitivnih ispada. To već pokazuju velike istraživanja. U Americi su radili, to su skupi istraživanja, pa mi ovde nismo, da deca u Americi imaju smanjene neke duboke strukture velikog mozga. To su kao neke antene koje sve informacije prime iz kore velikog mozga i šalju dalje. Ako je to smanjeno, pa to je trajno smanjenje kognitivnih sposobnosti. Tu već postoje dokazi, znači moramo da shvatimo da je kretanje zapravo najvažnije u tom periodu za dete, mora da se kreće. I tu da kažem, bio sam u Norveškoj, tamo deca hodaju svaki dan, ulazim u neki vrtić, bio sam 5 dana, dali mi je dozvolu da fotografišem i sad ja onako izlazim iz auto, imam do 20-30 metra do vrtića, kiša pada nekako sa strane, ne vredi mi ni kišobran, ulazim skroz mokrat, skidam se, oni imaju tamo kišne kabanice. I pitam gde su deca da fotografišem, kažu oni u dvorištu igraju se. I ja prvo sam pomislio, pa verovatno bogate države imaju pokriveno dvorište.
Pa kažem, ajde da ih slikamo, kažu, ne, ne, pa kiša pada. I ja dolazim do staklenog zida, svi su u dvorištu, igraju se. I ja ih gledam, ne mogu da verujem, imaju oni kišno neka banice i pitam, pa se roditelji ne bune. Gledam je vaspitačica, on je direktor vrtića, ne, kao, pa zašto bi se bunili? I pomislim kako bi kod nas bilo. Pa ovdje ja znam kad radim u vrtićima, roditelji se bune kad je lepo vreme, plus 30, pa ako idu u šetnju, znojice se, pa kad se vrati u vrtić, to će se ohladiti na njima. Ili u Somboru, škola jedna, zvao me direktor da ne znam šta da rade, imali su kroz šumu svake godine, pošto je blizu škole šuma, i roditelji napisali peticiju da se zabrani trčanje kroz šumu. Dobro obrazloženje bilo da dete može da, ne znam, se spotakne na korijenu drveta, da tu bude neka neravnina, pa će se povrediti. I šta će oni ukidaju kroz u šumi i napravili su kroz u školskom dvorištu. Treći razred 3 kruga, četvrti 4, onda su me zvali, održao sam roditeljski sastanak i vratili smo decu u šumu. Pa šta sad ako padnu? Ja kažem, neće padati ni s provaliju, neka pade na travu, neka pade na livadu, neće mu ništa biti. Tako da to je naš posao. Kretanje je zapravo osnova svega. Jasno. Djeca sa ovih prostora dobra su u reproduktivnom znanju, a najlošija među najlošijim u Evropi u funkcionalnom znanju. To su pokazali međunarodni PISA testovi. Šta je glavni krivac? Tu bi čak je dopunio, naše deca nisu ni toliko dobro u reproduktivnom. Mi smo u reproduktivnom znanju u proseku ili mali su od proseka, a funkcionalno među najslabijima. To znači da naše dete pročite i može da ponovi, da poveže dve, tri stvari, tu smo jako loši. A zašto naše dete ne povezuje? Pa zato što se tako u školi ni ne radi sa njima. Mi u školi dalje imamo zastareo model reproduktivno učenje, pa se kaže dete tu u prvom razredu, ponovi lekciju 2, 3, 5, 10 puta ti će naučiti. Ali to je najniži nivo rada mozga, mozak tako ne radi. I onda ja tu imam lepe primere, što bi bilo reproduktivno, da dete kaže, pitamo ga, ajde, navedi nam 10 divljih životinja. I sad dete misli, pa počne da priča lav, tigar, nosorog, i nabra 10 životinja. To je reproduktivno. A moj kolega koji sa mnom i radi program, Uroš Petrović, on piše zagonetne priče, i on predaje, pa idemo korak dalje. Šta je korak dalje? Pa da dete povezuje. Pa ga pitamo, ajde nabrite nam životinje koje su dobile naziv po predmetu od metala. E, to je to što hoćemo. Da on povezuje dve informacije koje svakako ima u glavi. E, to povezivanje mi ne radimo. I onda kad budemo, ili ako neko sluša ili kad imamo predavanje, ja znam šta bude, kad pričamo o tome, kad bude 100-200 ljudi, redko ko će da se seti sabljarka ili čekićara, ima i ova riba, zove se igla. Znači, mi znamo za sabljarku i za sablju, ali ne možemo da povežemo. Ili idemo malo teža pitanja. U kakvi su vezi morska sipa i gušće pero? Sad ljudi gledaju kakve veze imaju sipa i gušće pero. Pa kažem, imaju, i onda moramo da pokrenemo te asocijacije u glavi, da vrtimo, i to što se preklopi, to je rešenje, to je mastilo. Znači, funkcionalno znanje, povezivanje informacije koje mi imamo u glavi. E, vidite, tu smo slabi kad se radi taj test. Naša deca ono i što znaju, ne mogu da povežu. Ili evo idemo malo teže pitanje, može da stane u šaku, i dok je tih dimenzija, uvek se nosi u torbi. Šta je to? Kad pitam odrasle ljude, oni ćute, ne znam ni odakle da počnu da misle. A dete se javlja i počinje da daje ideje. Ali sve sam tu rekao, dok je tih dimenzija ključni deo pitanja, znači da je to nešto što raste, pa da preformulišemo. Šta je to? Može da stane u šaku, znači da je malo, dok je tih dimenzija, dok ne poraste, uvek se nosi u torbi, pa celo pitanje da preformulišem. Čim raste živo biće? Koje živo biće dok je malo, dok ne poraste, se uvek nosi u torbi? E onda lako, svi kažu beba kengura. A to je lekcija iz 5. ili 6. razreda, ovako piše. Beba kengura dugačka 2,5 cm i dok je tako mala, uvek se nosi u torbi. Tipično pitanje u Evropi posle ove lekcije. Koliko dugačka beba kengura, javi se deci ispred klupe, kaže učitelj, učitelju znam ja, i kaže 2,5 cm i dobije 5. Sad pogledajte, reproduktivno je samo provera znanja da li zna ili ne zna. A ovo što mi pitamo, funkcionalno, da on povezuje informacije da dolazi do rešenja. Pa pitanje sad šta je bolje, reproduktivno ili ovako kroz igru? Naravno, bolje je kroz igru, jer reproduktivno učenje je zapravo greška. I tu bi samo dodao, pitaju me nekad učitelji na seminarima, program je akreditovan već u 6 država Evrope, 15 ga i radimo, pa čekajte, zašto sad tako reproduktivno učenje nije dobro kad smo učili da je ponavljanje majka znanja, repeticija, smatra studiorum, pa kažem da, ali to je nekad bilo jako dobro, idemo u školu 8 godina, 12 godina, 16 godina, broj podataka ograničen koji učimo. I to primenjamo dok smo živi. A to više nije tako.
Evo Forbesova lista najtraženijih zanimanja danas. Objavili su od 10 najtraženijih zanimanja danas, 7 ili 8 nije postalo pre 10 godina. Što znači da mi spremamo decu za zanimanja koje još ne postoje. I šta je funkcija škole? Da uče na pamet ili da misle? Pa to moramo da shvatimo, naša deca moraju da počnu da misle. Jer to je PISA test pokazao. Naša deca ima solidno reproduktivno, ali funkcionalno znanje slabo. A to je jako važno, zato što ta deca će biti ekonomski produktivna za 20 godina i pitanje šta će biti s nama za 20 godina. Već u PISA testu se vidi da apsolutno dominiraju istočno-azijske države. Evropa je u problemu. A mi u Evropi među najslabijim. Sad gledajte, Evropa proglašava najviši prioritet u obrazovanju funkcionalno znanje, a mi o tome skoro da i ne pričamo. On za nas mora da bude dupli prioritet. Jasno. Vi ste tvorac čuvenog Nikola Tesla centra sistema učenja. On je namijenjen roditeljima, vaspitačima i djeci u vrtićima i školama. Šta je u stvari NTC? NTC je Nikola Tesla centar koji smo formirali prvo u Mensi Srbije, pa u Savez učitelja Srbije, pa onda imamo i okvir u Mensi BH Nikola Tesla centra. Tako da smo mi počeli zapravo tu ideju da povezujemo naše darovite članove koji su na Harvardu, Stanfordu, Cambridgeu i onda nas nekoliko osmislilo program ovoj o kome sad pričamo, pa smo ga nazvali Nikola Tesla centra, zato se zove NTC program. Ali to je zapravo primjena medicine u pedagogiji. Zato što jako važno otkrića iz medicine nemaju još praktičnu primjenu. Zato što kad nešto bude jako važno novo u fiziologiji, dok to dođe u naš udžbenik iz medicine, prođe 10 do 15 godina. A dok iz tih udžbenika dođe u udžbenike za psihologiju, pedagogiju, prođe još 5 do 10 godina. To znači da će student psihologije, pedagogije učiti nešto što je novo već 20-30 godina. Mi znamo za to, a uči kao da je nešto novo danas. A vreme jako brzo ide, prolazi, vidimo razvojne smetnje kod dece, moramo brže da reagujemo. Zato je važno da mi to otkriće implementiramo odmah, pa bi samo recimo jedno otkriće koje je relativno staro, a roditelji dalje greše, nikom nije rekao da je to greška. Na primjer, rodi se žensko dete, kupi se roze soba. A kad roditelji dobiju muško dete, kupe plavu sobu. I sad ja to pričam na predavanju, sedela jedna žena u prvom redu trudna i kaže, ja doktore, a ima još do porođaja 10 dana, pa mi već kupili, spremili roze sobu. Sad onako smeh u sali. Ja kažem, pa nemojte da se nervirate, može da se sredi. Pa kako da sredim, sad moram muža da, ne znam, ubeđem, jedu je pristojno na rozu sobu da sad prekreči. Nemojte to raditi. Samo stavite na zid jedan, trakaste zavese ili neki u boji papir da dete ima neki kontrast. I kada neko pita, a zašto je roza soba greška, e vidite, to je profesor Wiesel dokazao, on je dobio Nobelovu nagradu, da je jedna od prvih većih stimulacija za razvoj sinapsi u mozgu, a od tih sinapsa zavise i naše sposobnosti kasnije intelektualne. Znači, prvi jedan važni impuls jesu kontrasti. Zato što beba mjesec dana ne vidi skoro ništa, vidi mutno. U toj mutnoći jedino vidi kontraste. I to je, recimo, prva greška roditelja, skoro svi je naprave. Znači, mi moramo da počnemo prvo da edukujemo roditelje, da oni ne prije te greške, danas ne nemamo vremena, samo na predavanjima, ja preko 20 grešaka tih nabrojim, a svaka greška utječe na neki deo mozga. A pošto sve to napravimo, onda to dete kad krenu u školu imaće kognitivne ispade. Nema koncentraciju, ne može da uči, ne može da piše, ne može da čita, ne može ništa. I sve više takve dece. I još važnije, mi kad smo radili istraživanje tu u srednjoj Evropi, bivšoj Jugoslaviji, skoro 50% dece ima poremećaj govora. 50% dece, ali pazite, to je 50% dece koja kreću u školu, pa 50% dece poremećaj fine motorike. Uspravno na akomodaciju, ako to su važne regije mozga, kad je to slabije razvijeno, onda će stradati i kognitivne sposobnosti. Sve te greške koje ste pominjali, vi, roditelji, naravno da ih radi nesvjesno, jer svako od nas želi najbolje svom djetetu. Ali koje su to greške koje se stalno ponavljaju, a koje vi, evo recimo, sad možete kroz ovaj razgovor, kroz vaše predavanje, da utičete bar neke da spriječimo? Da... Pa evo, znači, prvo soba sa kontrastima, ako je neko već uzeo rozu i plavu sobu, nek stavi kontraste na zid. Onda sljedeća greška, roditelji uzmu dete pa ovako nose sa tri tačke oslonca kao da se radi o transportu pacijenta. Kažem, nemojte tako uplašeno donositi dete, još fiksiraju glavu da se ne pomeri. Onda mi kažu, pedijatar je rekao da tako držimo glavu. Kažem, nije tačno, pedijatar je rekao, držite glavu, a vi fiksirate. I onda kažem kolegama pedijatri, pa najbolje da kažete, pridržavajte glavu. Stvarno, glava treba da se pridržava, da dete malo ipak tom glavom nešto radi. Onda dete kad krene da se diže na ruke, sa 3-4 mjeseca počinje da se vrti levo-desno. Kad se vrti levo-desno, razvija nove nervne puteve. A roditelji kupuju neke relaksatore, neke fotelje, da dete tu udobno leži i sedi, od čega se on relaksira. Onda dete počinje da puzi.
Ne damo mu da puze da nešto ne dohvati sa podel, će to staviti u usta. Znači, to su važne stvari. Pridržavajte glavu, pustite dete da puzi, dajte tate da se igra sa detetom, tate malo slobodni sa detetom, nije kao mama. Uvijek, da. Onda imamo recimo dete koje skače, pustite ga da skače. Hoće da se vrti, pustite ga da se vrti. Ili imate dete, recimo, voli da skače po blatu. Sad on krene negdje u šetnju sa mamom, kiša je pala, već je suvo i vidi sa strane neko onako lokva vode, ono će kao da skrene naivno i onako šljapće nogama preko toga. E, ne damo mu ni to. Kažem, pustite, kupite mu čizme do kolena pa neka hoda po blatu po vodi. Ko je vama branio kad ste bili mali? Onda imamo sljedeće, što roditelji greše, guraju dete u kolicima do druge ili treće godine, negdje do četvrte. Kažem, nemojte tako dugo da gurate dete u kolicima. Pustite ga da hoda, jer posao deteta jeste da hoda. Da, tu se vraćamo na kretanje. Pa da, onda roditelji kažu, pa lakše nam je. Ili brže dođemo u vrtić, kažem, pa krenite ranije 15 minuta, pa ćete stići u vrtić. Ili kažu, pa kako sad, platili smo ta kolica 300-400 eura. Pa što ste platili? Nego mi kupimo detetu sve najbolje, sve najlepše, ne smemo to da radimo. A zapostavimo izgleda u onim najbitnijim stvarima. Biološki dete mora da se razvije u skladu sa našom dosadašnjom evolucijom. Ako to ne radimo, imamo sve neke probleme. A ti problemi jesu, poslije se vidi po stopalima. Ravna stopala su glavni pokazatelj problema cele nacije. Nekad je bilo u Jugoslaviji, kad se gledalo, otprilike 10 do 15% dece ravna stopala. I uvek isto, to je genetski. A danas već imate od Ljubljane do Makedone, gde smo bili do Skoplja, preko 60-70% dece imaju ravne tabane. Ako je genetski 10 do 15%, ovo znači nije genetika, zašto? Pa zato što ne hodi, mozak nije podigao stopalo. A posao deteta rekli smo je da hoda. I ako dete ne hoda, ulazi u te razvojne smetnje, nema sad vremena, ni mogućnosti tehnička da objasnim mehanizam nastanka toga, ali dete mora da hoda. I tu nam je važan još jedan znak, ne samo da ne hodaju, ne idu bosi. I kad odete na plažu, to sam sad baš obraćao pažnju posljednjih par godina, pa svako dete skoro ima sandale. Ali ima još jedne sandale kad uđe u vodu da se ne nabode na neki kamenčić. A sad vi kad pogledate, svi imaju sandale. A ne znam da li se sećaju ljudi koji nas gledaju, pre 20 godina na moru, jedino su turisti iz Češke imali sandale pa smo se smeli. A danas imaju svi sandale. I onda kad kažem, ali danas turisti iz Češke imaju čarape, ja pitam Tomaša Blumenštajna, kolega ima dva deteta, dolazi ovde na more, ja njega pitam, Tomaša, pitam, molite, reci mi nešto, pitaću te, ali da se ne ljutiš, kažu, on izvoli. Kad idete sa decom na more, da li imate sandale? Kažu, naravno. A pitam, da li imate i čarape? Kažu, naravno. I sad gledam, a zašto imate čarape? Pa kažu, on smeta nam kad im pesak uđe između stopala i papuče. Sad nam je to smešno, a mi smo se smeli tim papučama pre 20 godina, što znači da će naša deca možda za 10-15 godina nositi i čarape kad budu išla na plažu. A deo tela za kretanje su stopala. I savjet roditeljima, ovo su sad greška koje treba izbjegavati, ali evo jedan savjet šta da rade. Ili imate u stanu parket i tepih, pustite dete bosonogo. I dete stalno skida čarape, komu vraća čarape? Po roditelji, da. Da se ne prehladi. A njemu metabolizam je već jači, brži i njegova toplota izlazi na stopala. On skida čarape. Pa pustite ga da je bos. Pa onda kažem, čak ispod tepiha nekog stavite neke stazice, 2-3 Lego kockice, 2-3 klikara, neka grančica, da on preko toga stalno hode da mu stimulišemo stopalo. On će preći preko tog tepiha 100 puta u toku dana. Pa bolje to ili da ima papuče neke debilu stanu. Kad je već u stanu, dajte mu da nešto razvija. Ili evo savjet roditeljima koji imaju malo dete, na vratu deče sobe neka razapnu onu lastiku za lastično, ono gumitvis kako se zove što se nekad igralo, recimo 5-6 puta se razapne i gore obavezno malo zvonce. I kažemo detetu da kad prođe da to ne treba da se čuje, onda dete prođe, hoće da iznenadi mamu i tatu, ali se trudi da se to neče pa provuče jednu nogu, pa glavu, pa ruku, pa drugu nogu, pa on će proći tu da 100 puta, pa 100 puta naprije ravnotežu, rotaciju, akomodaciju, e tako se dete razvija. Ako već ne možemo da ga pustimo u park, ajde onda da vidimo šta možemo u stanu. Ima jako puno tih igara, nažalost sad ne možemo svemu, to sam u te dvije knjige napisao, IQ deteta, briga roditelja, druga je razvoj inteligencije kroz igru. Kakva je vaša preporuka za onu hiperaktivnu djecu? Kako da roditelji kanališu tu energiju? Kako da se ponašaju s njima? Evo, bila je koleginica, jedna više ne znam gde da ide i sad ona se meni obraća, ne znam šta da radi. Nisam ja pedijatar, ja sam internist, ali evo pitala je šta da radi, ne može da uspava dete. Dona njega uspavlja od 9 do 10 i 11 sati, ne može dete da zaspe. Pa kažem, kako će zaspati dete od 5 godina? Nama je najveća energija data u periodu do druge, do pete, šeste godine. Zašto? Da bi razvili mozak, jer mozak troši puno energije.
a pošto smo živo biće za kretanje, dete od 3. do 5. mora da se kreće. Ako se ne kreće, ta energija njemu stoji, šta da radi s tim? Pa ne može da zaspe ni u 10, ni u 11, ni u 12. On mora da potroši energiju, pa onda skače sa fotelja na kauč, sa kauča na sto. To znači da moramo pustiti dete da se igra. Gde? Pa tamo gde smo se igrali do pre 20 godina. U šumi, u parku, na igralištu. I nekad je bilo normalno do pre 20 godina da dete bude u pokretu od jutra do mraka. Sad kad realno pogledamo, to više ne, i ta energija mora negde da izide. Ne može dete više da sedi. A posebno kad krenu u školu. On sad ima video igrice kod kuće, a škola mu onda dosadna. Što znači da škola mora biti interesantnija sad od video igrica kako. Moramo da menjamo i način i metodu učenja. Ni to nismo uradili. Znači, naše dete dolazi nespremno u školu, nema razvijen mozak, onda ga čeka reproduktivno učenje i mi ulazimo kao nacija u problem i ne možemo da pomognemo deci. Znači, moramo jako puno toga da menjamo. To smo pokušali u ovom programu i sad već mislim da će mi dolaziti od u Banja Luku još da pokušamo da malo implementiramo program, ali prvo su nam roditelji, pa tek onda vaspitači i učitelji po važnosti, jer roditelji moraju da spreme dete, da razviju dete, i kažem roditeljima, ponašajte se tako kao da spremate dete da će biti vrhunski sportista, nema veze što neće. Da se tu razvije mozak, a onda neka krenu u školu, a mi ćemo u školi da menjamo metodu učenja. Ne plan i program, on je dobar, nego metodu učenja da ne budu one klasične reproduktivne, nego da koristimo ono što je dokazano kao dobro i da olakšamo detetu da uči. Sad ste pominjali igrice. Djeca su danas mnogo, rastu uz internet, uz televiziju, sveukupno ovu novu tehnologiju. Neću vas pitati šta je prava mjera. Vi ste otac 4 djece. Roditelji će vam više vjerovati ako vas pitam koliko vi vašu djecu pustite, na primjer dnevno, da budu za internetom ili da igraju igrice. Sad su već velike, pa toliko je ne pazim. Ali kad su bili mali, nema šanse. Znači, ja sam pola sata TV, pola sat vremena u park, sat vremena TV, 2 sata u park. I tu smo našli granicu sat vremena na dan. Kombinujete. Znači, ja moram duplo više kompenzatornih aktivnosti u periodu razvoja do 6. i 7. godine, ajde još i do 10. i 11. Ali sam imao situaciju, najmlađe dete Danilo dobio za rođendan video igricu. Sad ja šta ću, ajde, to me poklon, ja ga pustim. Ja vidim već on za 3-4 dana ujutru prvo što ustane, čim ustane, igra video igricu. Uveče pre spavanja odigra video igricu. Počeo da odlazi u WC da se zaključava. Nema ga po pola sata. Kad sam ja sabrao za 5 dana, on je već igrao 2-3 sata dnevno. Sad ako mu uzmem, to me poklon za rođendan, kupila mu tetka, šta sad da radim? Ja kažem, Danilo, još mi kao kolega rekla sa psihologije, objasni detetu, ne možeš da mu uzimaš. Kažem, Danilo, ovo nije dobro. Ako budeš puno igrao, nećeš moći u školi lepo da pišeš ili nećeš moći da čitaš, imaćeš nešto što se zove disleksija. On mene gleda, je se završio. Ja vidim, ne vredi, i on svaki dan sve više i više igra. Jedan dan, bio sam u subotu, kažem, ajde pokaži mi kako si igrao, ću sad ja da vidim. On meni to, daj sad igramo fudbal. Inače, na tim igricama, devojčice imaju lutke, oblače, češljaju, frizure, menjaju šminku, dečaci imaju fudbal ili ne znam šta, već voze aute, on ima fudbal. I krećemo da igramo, jednu utakmicu on, jednu ja, i nisam znao koliko je vremena prošlo, dok žena nije rekla ručak je gotov. Mi smo igrali 4 sata. Ja popodne dobijem upalu mišića na podlakticama, inače 20 mišića imamo na jednoj podlaktici. Zato što sam ovako držao prste 3-4 sata. Ja zovem prijatelja Zorana Peć iz Singapura, inače predsjednik Azijsko-pacifičke regije za disleksiju. Kažem, Zorane, znam za gledanje ekrana nije dobro, pretjerano gledanje zbog akomodacije dinamičke, možda će biti sutra neki problem sa disleksijom, ali ovo držanje prstu nije dobro. Kažem, pa nije, i gledaj da to svedeš na najmanju moguću meru. Ali ja više moje dete ne mogu toga da odvijem, ne mogu da se dogovorim, i onda sam ovako uradio. Rekao sam, e vidi, sad ćemo se dogovoriti. Možeš da biraš, hoćeš da igraš 2 dana nedeljno ili 1. On kaže, ne, hoću svaki dan, Danilo, ako se ne dogovorimo, nećeš se dobiti. Ili 2 dana ili 1. I on, šta će, dete, kaže 2. Kažem, dobro, hoćeš da igraš pola sata dnevno ili 5 minuta. A, tata, nisi fair, hoću kad... Ne, ili pola sata ili 5 minuta, ako se ne dogovorimo, nećeš dobiti. I što će on, dete, izabere pola sata? I rekao sam, sad izaberi, koja 2 dana, izabere ponedeljak i četvrtak. I to je ono što je poenta, kažem roditeljima. Vi napravite okvir gde je dete, a on neka tu radi šta god hoće. Zato što znam, za 2 dana mu neću poremetiti ništa ako će igrati po pola sata. A da sam ga pustio svaki dan 3 sata da igra, možda bi danas imao neke razvojne smetnje, ne bi mogao da piše ili da čita duže 10 minuta. E, kad smo već kod toga, kako je vaše mišljenje o kazni kao disciplinskoj mjeri? Da li i u kojoj mjeri kažnjavate djecu? Jer to zaista nekad
je neophodno. Pa ne znam ko ovo kazno, znači ja sam na njega na neki način kaznio. Smanjio sam vreme provedeno za tom igrom. On je a ste malo više ograničili. Pa nisam ga kažnjavao. Ja ne znam šta bi bila klasična kazna. Znači, on se, par puta se desilo da on odigra duže od pola sata, recimo sat ili dva. Ja ne znam, ja onda uzimam, ne znam koje je to kažnjavanje ili jeste, ja uzimam video igricu i kažem, e sad, pošto nisi ispoštovao dogovor, nema je 10 dana, ja lepo stavim u džep, on to 10 dana ne dobije. On plače prvi dan, drugi dan, ide kod mame, mama, tata mi uzeo. Ja kažem, nema priče, znači tu nema popuštanja. Znači ipak ste za kaznu, to je kazna. Ako je to neka kazna, onda jeste, ali nije bilo neko fizičko kažnjavanje. Znači jednostavno uzimam, nije dogovor postignut kako treba, prekršio dogovor, uzimam igru 10 dana, nema je. On je pokušao par puta, vidi da ne vredi. I onda je dete šta će igru stvarno, godinama, ponedjeljkom i četvrtkom po pola sata. Kad smo kod darovite djece, što stvari treba da posjeduje dijete da bi se svrstalo u ovu kategoriju? E to je sad još jedan deo programa, mi smo sad pričali razvoj mozga o sinapsama, pa onda imamo drugi deo programa način učenja, to sad nismo mnogo ni pričali o tome i sad dolazimo na najviši nivo da dete povezuje informacije. Sve što smo do sad govorili za svako dete, ali ovo je najviši nivo, kada povezivanje informacija, kada recimo postavim pitanje šta je to, okrenemo na opačke, izgubi trećinu. To je sad prilično teško pitanje, to je broj 9 da ljudi koji slušaju da se ne misle. Znači, okrenemo na opačke, izgubi trećinu i tu kad razmišljamo i rešamo, razvijemo konvergentno mišljenje. A najviši nivo programa, to je sad darovito dete, da kažem, e, napravite mi vi pitanje. I sad oni, ajde, čekaju, spremni su, ja njima kažem crv i oni treba da napravi pitanje za crva. Da bi videli ljudi, svi koji gledaju sad proceduru, idemo da napravimo pitanje za crva, ali reproduktivno. Pa se onda neko javi, na primjer, šta možemo da nađemo u jabukama koje nisu prskane? Odgovor je crv, to je reproduktivno. Ili, šta pesvar ostavlja nudicu kad ide da peca? Odgovor je crv. To su bila klasična pitanja, reproduktivna. A darovito dete krene da misle asocijacijama, vrti, kaže, u kakvi su veze neprskana jabuka i crv? Izvinite, neprskana jabuka i udica. Znači, on povezuje dve asocijacije. Ili smo imali pitanje u Subotici, ja njima kažem petao. I sad dete misli, petao. Klasično pitanje bi bilo ko nas bude na selu ujutro. Ili, koje životinje napravimo lepu supu od petla. I sad ovo dete misli, kaže, znam. Ja njima ne dam više na papiru, ništa da rade, sve mora u glavi. Znači, da on vrti asocijacije, kreće ovako. Pre 100 godina na jednom salašu baka je spremala ručak u nedelju, a u Vojvodini ručak u nedelju, to je sve ono po redu, supa, kuvano meso, kuvani krompir, sos od paradajza, pečenje, da ne nabrajam. I kaže, baka je spremala ručak pre 100 godina, na jednom salašu dolazili su gosti. I kada ručak počeo, dede ljut je to rekao, e da znaš baba, od sutra ćeš ti da me budiš. Zašto to deda rekao? Pa skuvalo supu od jedinog petla, a pre 100 godina nema budilnika. Znači, da ono asocijacijama našao, sklopio priču, a kad misli asocijacijama razvija suprotno od konvergentnog, to je divergentno mišljenje. A darovito dete, visoka inteligencija plus divergentno mišljenje. I sad, znači, dolazimo do toga da to mišljenje može da se razvija, ali dete mora da misle asocijacijama. Sad dolazimo do osnovnog pitanja vezano za učenje, da li dete koje uči reproduktivno može da misle asocijacijama? Ne može. Znači, da reproduktivno učenje nama smeta da bi se razvijali civilizacijski ili kako god hoćete, to je najniži nivo učenja. Mozak tako slabo radi. I to često kažem, najprimitivnije živa biće uče reproduktivno. Ponove nešto 10, 20, 100 puta, pa možda i upamte, a mi nažalost tako učimo. Moramo da odemo na neki viši nivo i tu bi i otprilike zaokružio predavanje. Držim kongres, na kongresu svetske mese držim predavanje. Sad ja pričam fenomen, da li se desilo da čitate neku knjigu i stanete. I vratite se nazad pola stranice ili jednu. I sad svi klimo glavom, da. I Kinez koji je prvi put te godine na kongresu, stop, stani, Ranko, ne razumem. Ja kažem, šta sad ne razumeš, pošto svakih 15 minuta nešto pita. Pa kaže, ne razumem, kako misliš, čitaš, a ne znaš šta si pročitao. Sad gledam ga, ja gledam ga, drugi smejamo se, i kolege iz Kanade. Pa znaš, možda smo umorni, možda mislimo o drugim stvarima, možda nemamo koncentraciju i čitamo kao roboti. Sad svi klimamo glavom, a Kinez se zbunio, stop. I kaže, vi čitate i ne znate šta čitate. Onda mi je posao objasnio kako čitaju, pa mi je pokazao neke znake. Naprimer, znak za kišni oblak je ličan na slovo T sa dve bočne linije. Sad može svako da zamisli slovo T i dve bočne linije.
I to je sad kišni oblak, ali ako ispod toga stavi znak za šaku, a znak za šaku liči na ćirilično slovo P, položeno vodoravno. I onda me pita, a kako se čita oblak i šaka zajedno? Ja kažem, ne znam. Pa ajde, Ranko, razmisli koja voda može da stane u šaku. Ja kažem, kap vode ne. Nije dobro rekao, bolje da rekao da se drži u šaci. U stvari, to je znak za sneg. Kišni oblak i šaka Kineš čita kao sneg. On bukvalno kada čita mora da dešifruje, da misli i koristi potpuno druge delove mozga odnosno na nas, a mi kad čitamo ne znamo ni šta smo pročitali. A oni počinju da čitaju već sa 3-4 godine uče slova i tu je ta rana stimulacija o kojoj mi ne znamo mnogo. Čak ima to da neke stručnjake, ma ne treba dete da stimulišemo šta sad napričite supermeno, dete te kažem ne, ajde da sačuvamo njihove biološke sposobnosti. I kad mi neko kaže da je mučenje kineskog deteta kad uči kineska ono slovo 4. godine, onda ja pitam, čekajte, stanite. Pa svako dete u Evropi, kad vidi znak za Audi, za Volkswagen, zna da pročita. I to dete od 3-4 godine zna. Onda pitam te naše eksperte, pa li to mučenje našeg deteta kad zna to da prepozne? Kažu, ne, nije to isto. Kažem, nije tačno. Pa kompleksnije znak za Audi nego kineski znak za vodu ili planinu. To znači da mi ne shvatamo gde je ta njihova prednost. Tako da NTC program zapravo počinje već od 3. godine da uvodi te elemente, da stimulišemo razvoj dečeg razmišljenja, da povezuju i onda ih polako kroz školu vodimo na taj nivo funkcionalnog znanja gde bi trebalo svako dete biološki da ide. Koliko Srbija ima darovite djece? Pa svaki narod ima isto. Mi smo zapravo u Mensi, prohodnost je možda bila iznad proseka Evrope, ali to ne znači ništa ako nemamo kasnije rezultate. To je kao da imate naciju da svi imaju 2 metri 20 centimetara, a niko ne igra košarku. Znači imamo potencijal, ali negde grešimo. Moramo nešto da menjamo. Tako da ima darovite dece, mi smo u Mensi, ne samo Srbije, nego i ovde u Bosni i Hercegovini, Republici Srpskoj, Hrvatskoj, Sloveniji, pratili. Puno naše dece odlazi na velike fakultete, Oxford, Harvard, Cambridge, jel budu među najboljima. Ali to je relativno malo dece, odnosno na veličinu, recimo, ex-Jugoslavije. Tako da pitanje, zašto mi nemamo više takve dece? To nije naše istraživanje, levo američka Mensa, napravili su neko istraživanje, da do 20 genijalne dece na 1000 u životu uspeva 3. To znači da mi 17 dece gubimo u sistemu porodica, vrtić i škola. A na tih 17 leži bruto nacionalni dohodak. To znači da moramo da menjamo sistem, da prilagodimo toj deci i inače ta deca se smatruju kao deca sa posebnim potrebama. Jer ako vi njih gurnete u klasičan sistem, on neće razviti svoje sposobnosti. Da bi to ljudi bolje razumeli, pošto smo mi sportske nacije, svi tu gledamo sport, zamislite da imate sina, vrhunski fudbaler, 8 godina, najbolji igra fudbal, hoćete ga dati kod odličnog trenera ili kod slabog trenera? Pa jasno, mi uvijek bilo. Nećemo, idemo u bolji klub, jel tako, da napreduje. A kad ga damo u školu, više ne misle, on ide u školu, pa kako bude? Pa moramo da shvatimo da učitelj jako važan. I da moramo da cenimo te dobre učitelje, oni podižu sistem. I zato pokušamo na tim seminarima da detektujemo najbolje učitelje, da sa njima radimo sekcije i da onda sa tom decom i sa tim učiteljima kreiramo program i te primere onda dajemo drugim školama da oni mogli svi da napreduju. Evo, doktore, ja vam zahvaljujem na ovom razgovoru i nadam se da ćete u što skorije vrijeme Banja Lučkoj publici moći održati jedno predavanje i evo predlažem da Univerzitet Apeiron bude domaćin i vama i publici. Hvala vam.